Reality učesnik Vladimir Tomović prestao je da se oglašava za medije nakon što se povukao iz reality priča. Ponekad napravi izuzetak pa da svoj komentar na aktuelnu situaciju putem svog Instagram naloga. Tako je bilo i ovaj put kada je Kršni Crnogorac odlučio da da svoj sud na novonastalu situaciju u realitiju Zadruga u kom je i sam više godina bio učesnik. Radi se o tome da je Marko Janjušević i Janjuš napustio imanje u Šimanovcima, a to njegovom kolegi Vladimiru nije promaklo, te je odlučio da sljedećim rečima prokomentariše situaciju. Kažu, ne smeš da pričaš protiv produkcije. Dok pričam istinu, nema tog suda koji može da me osudi. U kakvim god odnosima da smo bili, žao mi je Janjuša. 4 godine tako krvari odvojen od svoje ćerke da bi jedva dočekali da ga kazne, napisao je Vladimir. Više o dešavanjima u Zadruzi čitajte na portalu srbijadanas.com.